Kancelarija za zajednici i povratak u saradnji sa Ministarstvom za zajednici i povratak dobila je projekat za selo Skorovište za kanalizaciju u dva pravca, gde smo sa prethodnim ministrom Sašom Rašićem potpisali sporazum, koalicijni sporazum, gde je opština Prizren objavila tender i jedna firma je dobila na tom tenderu da to izradi u Skorovište. Međutim, nešto se kasni, zato što smo bili u cajtungu sa vremenom, došla je zima, sada je zima konačno već prošla i mi se nadamo uskoro da će kancelarija uraditi to sa firmom koja je dobila na tenderu i da će Skorovište dobiti jednu modernu kanalizaciju u dužini od 450 do 500 metara. U dva pravca ponavljam, jer jedan je pravac koji se kreće od zvano mesto Viljenci, od taj deo prema jednom potoku, a drugi deo prolazi kroz centar sela od Mahalo Ređovci do Mahalo Bajra, čitavom tom dužinom, gde će da ponavljam moderna kanalizacija, jer su ovaj projekat napravili ljudi koji rade u vodovodnoj kanalizaciji, inženjeri, tako da će da bude urađena po nekom savremenom projektu, gde će imati veliki broj šahti, plastična creva, gde će moći ljudi da se uključe ne direktno na crevo, nego budući da će biti blizu šahte, da se uključe na šahte, tako da će imati jedan bolju uslugu nego što su do sada imali, jer koliko ja znam to su zastareli cevovi ili pa da ne kažem ajde ono vremenski kada je još nekad bilo onim pločama postavljena kanalizacija. Nadamo se da je i ovim gestom Ministarstvo za zajednice i povratak i Kancelarija za zajednice i povratak u Prizrenu, gde sam šef kancelarije, pokušala da na još jedan način pomogne u selo Skorovište koji je i do dan danas ima muku, jer nešto je urađeno, ali dosta toga nije urađeno. Možda je jedino selo u okruženju Prizrena koje još ima blatna ulice, gde nema kocku, gde nedostaje pijača voda, problem kanalizacija, tako bar nešto ćemo uraditi i poboljšati život građana koji žive u ovom selu. Koliko je vrednost radova? Vrednost radova je bio predviđen negde 18.130, ako se dobro sećam. To je na tenderu nešto smanjena cifra, ali samo je na tenderu smanjena, inače izvođač radova pridržava se projekta. On mora uraditi ono kako je projektom zacrtano. Jer on je bio taj koji je ponudio najmanju cifru i zato je dobio izvođenje radova. Normalno, nikad ne može da prođe tender onoliko koliko se predviđa, nego uvek, budući da je konkurišu tri firme, dobija firma koja ima najbolju ponudu. U ovom slučaju oni su dobili i mislim da će početkom maja sigurno krenuti sa radovima. Gospodin Alija, spomenuli ste da nema kocke Skorovište. Šta treba da rade Skorovište da dobiju kocku? U ovom slučaju ili u ovom vremenu, ja sam nekoliko puta govorio i u samom selu da je trenutak najbolji gde bi se participiralo 30-70, gde bi opština dala 70% učešća, a građani 30%. Svi se vajkamo ili govorimo da nemamo dovoljno novca, međutim ako za jednu ulicu jedan čovjek može izdvojiti novac od 30%, zašto građani ili meštani sela Skorovište ne bi mogli jednu po jednu ulicu, čitavo selo da sakupi tih 30% za jednu ulicu, drugi puta za drugu ulicu, kako bi i oni maltene dobili tu kocku i ne bi više gazili to blato. Ili Nanos, što je još gore, to je planinsko selo, često puta kad se jave pljuskovi dolazi Nanos, blato i ostale nepogoštine koje prate kišni period, tako da smatram to bi bio jedan najbolji trenutno način kako bismo mogli to da rešimo. Možda bismo u krajnjem slučaju za neku ulicu i našli donatora ili možda bi neko dobrovoljno uskočio kad bi video interes meštana da se interesuju za svoje selo. Možda bi neko dobrovoljno od građana koji su u inostranstvu izdvojili jednu sumu novca, ali to je sve o tom potom. Važno je krenuti. Međutim, koliko sam ja primetio, u selu Skorovište nema taj interes. Ljudi svi govore da nemaju dovoljno mogućnosti, da nemaju dovoljno sredstava, što ja bi ovom prilikom demantovao, jer nije toliko da jedno domaćinstvo
ne može danas izdvojiti 50 do 100 eura.